predsedavajući. Ja podržavam amandman kolege iz Demokratske stranke koji se tiče centralne evidencije stvarnih vlasnika firmi. Žao mi je što danas ovde nema i predstavnika nezavisnih institucija, jer se ovo tiče njih i njihovog poslovanja, odnosno obavljanja posla, i jako su važne teme. Nema ni ministra Gorana Vesića koji bi tekako mogao da pomogne tu u razotkrivanju stvarnih vlasnika preduzeća Bau Vazen, koje je umešano u ovu korupcionešku aferu, zbog čega su i smenjene tužiteljke, isto tako i firme Hydro Team Solution, koja je direktno vezana sa tim preduzećem Bau Vazen i koja je dobilo posao da prevozi ugalj iz Kolubara 359 miliona evra, takođe u vezi sa EPS-om. I naravno, to isto preduzeće, vrlo zanimljivo, je bilo i jedan od ponuđača, odnosno učesnika na tenderu, kada je Institut Jaroslav Černi kupilo preduzeće Millennium Team. Takođe, vezano za te evidencije stvarnih vlasnika, ovde je odgovore mogla da daje Komisija za dodelu državne pomoći. Žao mi je što ih ovde nema, ali bez obzira na to, ja moram da se osvrnem na situaciju da je Millennium Team kupio Vranjsku banju za 1,8 miliona evra, iako je njena procena bila 8 miliona evra ukupne vrednosti, a onda je Komisija za dodelu državne pomoći 4. decembra 2020. godine donijela rešenje gde se utvrđuje da se Millennium Teamu odobravaju sredstva za podsticaje, bespovratna sredstva u iznosu od 10 miliona 143 hiljade evra. Dakle, da još jednom naglasim, Millennium Team je Vranjsku banju sa stacionarem, zemljištem i svim ostalim pratećim stvarima platio 1.800.000 evra, a onda mu je država dodelila bespovratno kroz Komisiju za kontrolu državne pomoći 10 miliona i 143 hiljade evra. Znate, to možda i ne bi bilo sporno da se ne radi o Millennium Teamu, kod koga i tekako treba utvrditi ko su stvarni vlasnici te firme. Da li su to stvarno Ivan Bošnjak i Stojan Vujko, ili tu postoji drugi ljudi koji čine ovu vlast. Savet za borbu protiv korupcije je u svom izveštaju od 1.12.2020. godine napisao sledeću stvar. Ima indicija o organizovanom krivičnom delu i unapred dogovorenoj kupovini ispod tržišne vrednosti, kada govorim o Vranjskoj banji. Dakle, to je napisao Savet za borbu protiv korupcije. Niko nije reagovao u državi. Ni tužilaštvo, ni agencija za sprečavanje korupcije, ni državna revizorska institucija, jer je u pitanju imovina PIO fonda, koja je bila procenjena na 8 miliona evra, prodata za 1.800.000 evra, i to je zapravo suština svih problema i nefunkcionisanja institucija u Srbiji, i to je razlog zašto su ove dve tužiteljke smenjene, jer su se drznule da jedan sličan ovakav predmet i korupciju sankcionišu, odnosno pokrenu taj proces, iako se on nije sviđao onima na vlasti. Ja takođe žalim što nema ministra Vesića, jer hoću da ga pitam i za Moravski koridor, koji kaže da se završava, i dobro da se završava. I hoću da kažem da je loše govoriti da se neko u Srbiji protivi izgradnji. Ja se ne protivim. Ja ću biti zadovoljan da se taj put završi. Koristit ću ga, ja putujem kod mene odavde za Trstenik gotovo svakog dana, i to je dobro za sve građane Srbije. Ali nije dobro da jedan autoput koji je bio ugovoren nekada 2014. zajedno i sa Fruškogorskim koridorom, evo tu je ministar Vučević, za 520 miliona evra, dođe do cifre od 820 miliona evra, pa posle toga uz razno razne aneksi i ugovore dođe i do milijarde, koliko sad trenutno se nalazi neka cifra koja vegetira oko tog koridora. I naravno, oni koji to treba da rade, oni se tim poslom ne bave. I to su ove nezavisne institucije kojih danas ovde nema. Državni revizor Pejović je ovde izvadio izveštaj o kontroli opštine Trstenik iz 2015. godine i u redu je. On je naravno tu pokazao da je sve samo nije nezavisan, je se pripremio da meni replicira, ali ni na jedno pitanje koje sam ja njemu postavio nije odgovorio.
Jedino je potvrdio da mu sin radi kao interni revizor u RTS-u, a ja sam hteo i danas da ga pitam da li je tačno da mu je ćerka do pre nekoliko meseci bila interni revizor u Vodovodu Beograd, ne znam da li to znate, a supruga u Republičkom zavodu za socijalnu zaštitu radi i dan danas i kao predsednik nadzornog odbora. Da li su to možda razlozi zašto on ne bavi se ovim stvarima i kad je u pitanju kontrola trošenja državnog novca i vlasništva u preduzećima koje privatizuju državnu imovinu ili postoji nešto drugo. Naravno, još jedna stvar vezana za to je i u izveštaju se navodi da tri društva elektroprivrede Srbije koje se nalaze na Kosovu, Obilić, preporuka revizora je da se isknjiže sva potraživanja, umjesto da se proceni vrednost toga. I to su mali oni detalji koji kvare sreću o tome da se ne ide na potpuno razvlašćivanje države Srbije na Kosovu i Metohiji i pre ovoga što se danas dešava ili će se dešavati u Briselu. I završavam time, dakle, taj isti državni revizor je ovde, odgovarajući na moje pitanja i drugih kolega poslanika, rekao da broj prijava svedoči o tome koliko oni profesionalno rade i obavljaju svoj posao. Pa evo ja, zarad javnosti istine, da iznesem sledeću činjenicu. 2017. godine, pre nego što je gospodin Pejović postao državni revizor, državna revizorska institucija je podnela 522 prijave, a 2021. u izveštaju koji mi ovde imamo, ukupno 101, ili ti pet puta manje. Dakle, samo nemojte da nam vređate inteligenciju, da je to zbog toga što danas funkcionišu institucije u odnosu na 2017. godinu. Ja bih pre mislio da se to tiče korumpiranosti direktora, odnosno predsednika te institucije i svih onih drugih zbog kojih sprečavate pravosuđe, tužilaštvo i ostale organe da rade svoj posao. Hvala.